Ovo je prva stepenica u profesionalnom tenisu i ta stepenica košta nas, samo nagradni fond nas košta 10.000 dolara. Ukupno turnir košta oko 15.000 dolara i nažalost mi više ne možemo da obezbedimo sponzore za turnir i da nam grad nije priskočio u pomoć i uvrstio nas u redovan program i sa 500.000 dinara nas pomaže svake godine, mi ga ne bi mogli ni održavati. Tako da smo neki način terete organizacije podelili Teniski savez Srbije, sam klub Spartak i grad Subotica. I gradu pre svega, pošto je na neki način taj tenis naša obaveza što se tiče saveza i kluba, a opštinska obaveza nije, mi se pre svega zahvaljujemo gradu što je iskazao dobru volju i podržao da bi ovaj turnir ostao i da bi ljudi iz celog sveta i dalje dolazili. Mislim da je bitno da su ovde prisutni igrači iz celog sveta, na neki način pronose naš glas, naš dobar glas po celom svetu i naravno na tradicije koja je vezana za tenis ovde u Subotici ipak na neki način ostaje i održavamo to, jer ipak je ovo klub koji ima tradiciju od preko 100 godina, tenis je ovde u Subotici uvijek bio jedan popularan sport, u tom smislu je bitno da i ovakve turnire ovako visokog nivoa održavamo ovde u gradu i na taj način imamo jedan kvalitet sporta ovde na teritoriji našeg grada.